Poštovni gledalci, vratili smo se u studio. Eto, navikli ste da je naša emisija Šarenolika, kao što sam ja, Šaren. Posle pitaju kao što se oblačimo ovako, ko, brate, kikirez. Pa zato što nam je emisija takva. Znači, nemamo samo muziku, nemamo samo umetnost, nego sve. Ali eto, naša sledeća i poslednja gošća za ovu nedelju je Sanja Slaković, koja je došla ovde da nam najavi... Ne, Marijana Đorđević, Marijana Đorđević. Šta? Marijana Đorđević. Marijana, ovo je skeč, u stvari. Da. Gospođa Marijana, ovaj, trebala je da dođe Sanja, tako, ali Marijana... A što me, vrate, ne mogu ako radim. Da najavi jedan festival, Wine and Music Festival, četirigodišnja doba, koji počinje 15. jula kod... Hotela Juge, Balsko Hotela Juge, jel tako? Da. Gospodin se bolje pripremio. Marijana, možete da vam kažete nešto o tom festivalu? Da, Sanja je inače moja draga koleginica, deo našeg tima, Zemunski salon vina. To je inače širi koncept četirigodišnje doba, gde smo osmislili da svakogodišnje doba ima svoj vinski festival, gde je zastupljena određena vrsta umetnosti. Prethodni je održan 7. maja u Madlenijanumu i bile su tu skulpture i slike i kako se to sve lepo otelotvorilo. Odlučili smo da nastavimo dalje u istom ritmu i zakazali smo 15. jula je kod hotela Juge u Bašti, kod Dunavske strane, Wine Music Festival, gde je, kao što i samo ime kaže, akcent na muzici i bit će tu... Koja vrsta muzike će biti? Pa bit će DJ-evi. Za sada ove godine DJ-evi, tako je. Sledeće godine nešto drugo planiramo, ali smo krenuli sa Markom Nastićem. Mislimo da je on super ideja da se s njim krene. Mislim da je sjajan momak i sjajan... Uz vince, dobro. Uz vince, uz appetizere, uz destilate i čak jedno pivo. Koji su destilati? Pa ne mogu da otkrivam još sad imena, prosto... Da razumemo, da, nećemo da reklamiramo sada. I da reklamiramo, neke da izdvajamo, neke da zapostavljamo, ali bit će fantastičnih destilata, vrhunskih i vinarija sa našeg glavnom podneblja u okviru Srbije. Domaća vina. Domaća vina i nama... Bela, crna, roze. Bela, crvena, roze, bit će penušavaca, bit će i oranž vina. Tamo možete da probate, ako volite recimo vina, da potpuno proširite paletu. Jer ja kad sam ušla u tu priču, kad sam krenula, pa ta oranž vina, pa penušavaca... A šta se je mezio s to oranž vino? Ma Boro bre, čekaj bre, to plaća bre vinom. Ne, sve je gratis. Eto, ne plaća se da... Znači, degustacija, kažem. Uzmete ulaznicu, a ta ulaznica po ceni par pića u kafiću nekom. 3000, koliko je? Tako, i za taj novac dobijate neograničenu degustaciju oko 50 vinarija. Appetizera, klope će biti... Znači, bit će na čačkolicu nešto da se nabode? Bić, naravno. Marijana, možda mi kažeš ovako... Meni je žao, eto, ti si imala jedan peh kad si krenula, pukla ti je flaša vina i tvoj pasa se je popio. Ne da nam se, brate, ovdje nije tako. Ja ne smijem da otkrivam čije vino sam, pošto imam naravno svoju ličnu kolekciju, čije vino sam krenula i odmah sam zvala Sanju i rekla sam, zovi ih, ovo je znak. Ponela sam te neke kataloge sa prethodnih događaja, umetničke i sve, i sa sve kesom Moljac. Moljac je inače moja galerija savremene umetnosti u Zemunu i koja je inače deo organizacije celog događaja i ispred lifta, paf. Skoro sam kupila i jedno kuće pštene, tako su izašli moj suprug. Nije labrada, šicu. Šicu, šicu. Da se napio? Šta bi? Se napio kjer? Nije, uspela je moja čerka da izleti, da je uhvati, onda moj muž koji je krenuo da skuplja to crveno vino, znači i da spašava fleke sa poda. A koje boje kjer? Ali dobit ćete vino, dođete na događaj 15. jula. Dođit ćemo tamo posle festivala. Traje od 17 do 24. To je samo jedan dan traje, tako? Samo jedan, ali intenzivan dan. Jedan intenzivan dan od 17 časova do 24. časa, Bašta kod Juge, četirigodišnja doba festival, degustacija vina, penušavih vina, kažemo destilata, čega ćeš biti destilanog pića? Biće, da, biće destilata, rakije, znači biće čak i jedno pivo, kraft, premijerno, tako da. Eto, čujte, biće i pivo, iće i piće, a u to ime naša braća Brothers ili Borazers band Jelikići, opet ćemo još jednu pesmu, strofu, refren, pa se vraćamo odmah, idemo na pesmu. Ajde, pošto nam je ovo pesma s kojom generalno završavamo svirke, pa... Jel to odim li u Venuću ili ću da... U Venuću?
Zavisi kako je raspoloženje. Znači, ovo, mislim, narodnjaka neće biti, ali evo malo da te... Što da ne jedne godine možemo i tako nešto da napravimo. Ja sam ljubitelj starogradske muzike i kvalitetne narodne. Sve što je kvalitetno i dobro. Što da. Ne? Možeš nešto da nam kažeš o festivalu, što je jako bitno, koliko ovo, ljudi očekujete? Ja ne znam, između 500 i 1000. Mogu si se stanu u bašti kod ljudi? Mogu, tamo ima otprilike za 1000 ljudi mesta. Ali mi ćemo gledati da ipak ograničimo broj ljudi da bi svi mogli da uživaju, da ne bi bilo gužve, jer to je ipak specifičan događaj, tako da ne bismo išli preko 500-600 ljudi. Da. Eto, uz DJ Marka Nastića bit će DJ i Vladica, vidimo da... Tako je, Vladimir Dragaš. Ja, mi se interno znamo, dobri smo i prijatelji, kao Vladica, Vladica kaže, Maki, pa zašto si je potpisala kao Vladica? Pa rekao, svi te znamo kao DJ Vladica, pa kao ja se potpisujem DJ Vladimir i Dragaš. Tako da, skulpture gospodina Lackovića? Ljubomir Lacković, tako je, naš poznati skulptor koji posebno iz ovaj događaj priprema novi ciklus skulptura. To će biti velike skulpture u prostoru, posebno osvetljene od žice, od gvožđa. Od žice i gvožđa? Da, potpuno autentične i mislim da je samo to dovoljan razlog da se dođe tamo i da se vidi. Kome mi da se obratimo na ulazu kad dođemo, Filip i ja? Pa meni, ako me nađete, ne, bit ćete ovaj, na tom tajnom spisku. Recimo, spomenula sam i onu pastu u vatri, šta je to? Jeste, bit će ovaj posebna prezentacija paste, da ne otkrivamo opet koji restoran. Da, bit će nekoliko restorana, neko će biti sa petajzerima i bit će ta pasta čija se priprema radi nad vatrom, nad tim nekim plotnama. Biće ta atraktivna prezentacija, jedan čitavi performans. Je to opasno? Nije. Samo za kuvara. Jel oduzimate dezodorant se na ulaz? On je kaskader. Jel oduzimate dezodorant se na ulaz? Da neko slučajno... Da. Generalno je preporučljivo da se niko, da mnogo ne miriše, zato što svi znaju ko dolazi na degustaciju vina, da nije pametno da se umešavaju ti razni mirisi jaki u vina, da uđu, što kažemo mi, u čašu, nego da to bude onako nešto malo... Stvarno? Zato što onda ne možete da osetite pravi miris i ukus te arome koje mi zovemo primarne, sekundarne, tercijarne arome vina i koje ti daju onda specijalne dodatni doživljaj. Obučit ću te kad budeš došao, ja ću te sprovesti kroz degustacijonu sesiju. Pa... Ja vinjak, brate, ja sam meni se otupilo čulo miris. Stvarno? Pa, mislim... pa to može da se vrati, samo moraš da se fokusiraš. Ako želiš, ako ti je okej da... Znaš, ja sam ti klasičan primjer onog... Šta? Kažeš, stoka. Stvarno? Kad izađe, stoka. Mislim, ja ne uživam u alkoholu, to je najveći moj problem, što ne uživam. Nego preteruješ, da. Da. I onda, ja brzo se napijem i onda, razumeš, to... Ti si na potpuno kontra strani od nas. Znači, ti uopšte nisi naša niša. Ali meni treba to neki savjet i to kako ja da se alkoholno emancipujem. Ja mislim da će tebi biti super sa muzikom i sa ljudima i da se družiš. Dobro, Nastić, to znam da kida. I mislim da za svakog ima tamo šta da uzme i u čemu da uživa. A ono kad se onako vino provrti, pa... Jeste. Koja je fora s tim? Fora je s tim da se dekantira. Znači, da se vino otvori, zato što kad se sipa u čašu, treba više vremena da bi se ubrzao taj proces ubacivanja kiselnika u vino, koja onda doprinosi da se ti svi ukusi i arome otvore. Aha. Dovoljno da kad prineseš vino možeš da osetiš sve arome kako je enolog zamislio i kako je to vino napravljeno. To je ozbiljna nauka. Znači, vino se dekantira, a mi se dekintiramo. Pa sad ne znam, to sad druga tema, tema financija. Možemo i o tome, ja sam završila ekonomiju, tako da nije problem. Aha, znači ti si isto, ono, to ti kao hobi neki? Pa nije mi hobi. Imam više poslova, da. I svi su povezani uglavnom. Umetnost je zajednički imenitelj za sve čime se bavim. Pa mislim, ja tetoviram, ali više ja to nemam pojma o tim. Pa dobro, i to može bude umetnost. Pa mislim, jeste. Meni se dobre tetovaže sviđaju, mada tvoje su baš onako... Row. Moje su, ne daj Bože. Marijana, pošto smo skoro došli do samog kraja vaše gostovanja i ove divne nedelje koje je nama ovako brzo proletela, ti možeš jednom onako lepo
na smireno, da kažeš kameru koliko sati počinje, kad ljudi mogu da dođu i šta ih sve očekuje da ponoviš. Hvala ti što si mi se obratio da ga dekoncentrišeš malo, da možemo da svedemo priču na proste činioce. 15. jula, to je petak, znači sledećeg petka od 17 do 24. Wine Music Festival. Marko Nastić nastupa uveče, tokom celog dana biće muzički program, vina, appetizeri, destilati i piva. Dobrodošli. Hvala puno. Eto, danas je gošća najavila i ovaj čuveni lepi festival koji očekujemo 15. A sad za sam kraj, braća Burazers Band i Železnika, otpećenu pesmu. Danju Burazers, noću u Brezi. Da, pa ćemo mi lagano da se posle odvijemo kad oni završe tu pesmu. Izvolite. Može. Pošteno bi bilo da ostanem u životu bez prava na sreću i bez prava na lepotu. Ljubio sam druge, varao sam nju pred svima, a bila je ono što se samo jednom ima. Dozvola za ljubav, nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz svog sveta zbog mene. Jednu ženu duša boli, ne dajte nikom više da me voli. Dozvola za ljubav, nek mi bude oduzeta kad sam je isterao iz svog sveta zbog mene. Jednu ženu duša voli, ne dajte nikom više da me voli. Burazers Band, Železnika, braće Jelikići, bili su ovo jutro sa nama. Gospođa Marijana je najavila fenomenalan festival. Jedno čekamo da vidimo. Videli ste danas Filipe. Molim te, odjavi nas za kraj, onako kako ti to znaš. Joj, nemoj, molim te. Mi idemo kući. Nemoj, molim te. Šta reći? Kraj nedelje, jaki petak, dan za metak. Malo se je rashladilo, tako da vi možete budete vreliji večeras. Sreća vikend svima koji slavio, istinu vikend. Doviđenja. Vidimo se.